Ovde mi je deponija. Od kada? Ma, 40 godina. Deponija vam je pred kućom skoro? Pa, nema 100 metara. Evo, možete da vidite kroz prozor. Pravo sa prozora gledamo deponiju. Što nam pokažete? Što da ne. Jel se desi da se deponija zapali? Jel se osjeća... Pa, bilo je pre neki dan, pre jedno 7 dana. Evo, pogledajte. Znači, ovo je vaš svakodnevni pogled? To je najlepši pogled. Kako izgleda živeti u pored deponije? Strašno. Uveče ne možete da otvorite prozor, ne možete da živite na polju. Deponija i ovde fabrika otpadnih voda. Možete zanici kako je. Jel se osjeća smrad? Da. Jel ima pacova, jel ima zvijek? Pacova koliko hoćete. Gradska deponija u Valjevu nalazi se na samo 4 km od samog centra. Smeštana je na obali Kolubare i uz kuće prigradskog naselja. Smrad, razne to đubre, glodare i dim nemoguće ignorisati. Ovako, evo mi sedimo tu, još kad smo gore, ovdje sednemo, evo, pogledajte kakav nam je pogled. A sada, da ste vidjeli samo kad je gorelo. To je bilo užas. I oni, sad čitavamo u novinama i onako čovjek... Šta da vam kažem? Da kaže slatko smeje, bilo bi glupo. Slatko se smejati i gledati u ovoliko đubre. Ja razumem da mora da to bude i da mora negde đubre. Ali da kaže čovjek kako je deponija na lepom mestu i kako je svo to đubre išlo, kako je ne đubre, nego dim išao niz Kolubaru. A što mislite, ko živi niz Kolubaru? Ljudi. Nije samo grad, ovo, i mi smo grad, i mi smo živi. A znate koliko to smrdi? To je dole išlo, ovde. To se osjeća užasno. Ali da odete dole, a niz Kolubaru su i paprika, i grašak, to su poljoprivrednici, ljudi koji žive, a vi sutra, ja, ovdje, ona, jedemo to. I oni mrtvi hladno, i to kaže prvi čovjek tog vraga, taj Mihajlović, i to bez malo blama, kaže, deponija je sreća što je deponija na dobro mesto. Valjda je dobro mesto, valjda smo mi dobri za udisanje tog prljavog vazduha i to, verovatno, ne znam šta da kaže, to je živa sramota. Ja razumem da oni ne mogu i godinama se to pokušava, sve razumem, ali da niko ne pokuša bar nešto. Znate Kolubara, ona je išla tamo. 3-4 metra tamo još, pa ja sam odrasla, ja sam na Belog odrasla, tu, mi smo se igrali tu, jurli, kupali se. Znate kako je to bilo lepo. A vidite gdje je došla deponija. Deponija je došla da je smanjila Kolubaru. Ovdje ovaj deo, pogledajte ovo, sigurno 4 metra, 3, oduzeto im je zemlje. Ja kažem baš skoro, sreća što imamo ovu Kolubaru između nas i mi bi se uplašili. Rasturat ovoj danju i noću, pa kad naiđe na ono dole dune vetar, kad naiđe ono što je izgorelo još i ovo što je smrtilo, onda sačuje Bože. Nema šta da ne mogu da vam kažem, to znate i sami. Hvala, kako ime je še? Samo, izvinite, da vam kažem, ovo je još rano. A evo, samo pogledajte, nije ni rano. Jeste, da vidite samo, to je... brdo gavrana, vrana, evo imamo i rode nam došle, i kad to poče da leti ovdje, ono sa njihovi kanđa samo spada. Dobro, rode je čista ptica. Ne, Lole, ali kad spada, kad one lete, sa njihovi kanđi spada sve i svašta, ma užas, mislim. Hvala, kako vam... S obzirom da naredne 2 do 3 godine neće početi sa radom deponija u Kaleniću, gde treba da se odlaže otpad iz Valjevskog kraja, đubre će ostati prvi komšija ovih ljudi. Da se presele, ne mogu. Moram prvo da zaiđem da pokupim koske od životinja koje su takve se tamo bacaju. Pa onda tek da oremo i da sejemo. Da se plašite, ali vas napalo nekod kuće, neka životinja? Pa jesu nas napali kućići, mene su napali kad sam sadla baštu, baš početkom marta, a muža su napali malo pre kad je išao da seče one plitke za buranje. Smrdi ovde? Užasno, i ujutru i uveče. Smrad je, sačuvaj me Bože. Kako izgleda ovde živeti? Da li možete da planirate? Ovde niko neće da dođe da kupi kuću. Čim čuje da su tu sepije, znači dolazili su ljudi, tu imamo dvojica, prodaju, niko neće da kupi. Znači ne možete ni da se preselite? Pa gde? Nemamo gde.
Ukoliko se ne reši problem gradske deponije, smeće će se odvoziti na jednu od tri najbliže, a to su regionalna deponija u Sremskoj Mitrovici, Obrenovcu ili Užicu. Deponija u Valjevu dobila je dozvolu za lokacijske uslove na godinu dana i to je bilo tačno pre 28 godina koliko dugo se ovde odlaže otpad, što znači da kapaciteta odavno nema dovoljno. Inače, sa nekadašnjih 80 tona koliko se dnevno ovde dovozilo smeća, količina smeća se uvećala i to na 160 tona koliko se danas dnevno deponuje smeće na ovu deponiju. Od 2002. godine traje proces izgradnje regionalne deponije sa reciklažnim centrom u Kaleniću kod Uba, koja bi rešila problem odlaganja i sortiranja smeća za 11 opština Kolubarskog i Mačvanskog okruga, pa i Valjeva.